Pouka 49. O tome da ne treba nikoga ogovarati, niti treba slušati ogovaranje, niti se došaptavati i roptati. Iz Žitija Svete Sinklitikije. Blažena Sinklitikija govorila da je ogovaranje veoma teška i pogubna strast. Međutim, nekima je ono hrana i odmor. Ti koji veruješ u Boga, nemoj postati sasud tuđih zala, već čuvaj sebe neokaljanim. Naime, ako prihvatiš prljave reči ogovarača na teret svog bližnjeg, nečistim pomislima ukaljat ćeš svoju molitvu i bezrazložno ćeš zamrzeti one sa kojima budeš opštio. Jer kad ti se čulo sluha napuni zlosmradijem ogovarača, tada ćeš na svakoga gledati neprijateljskim pogledom i mislit ćeš da su svi oni jednako nečisti. Tako i sa našim očima. Kad obnevide od jarki boja, posle ne mogu da razaznaju ono u šta gledaju. Stoga treba da pazimo svoj jezik i sluh, kako iz nas ne bi izlazilo nikako nevaljalstvo prema bližnjem, i ne treba da primamo da čujemo nikakvu ružnu reč o svom bratu. Sveto pismo kaže, ne iznosi lažne glasine i još onoga koji tajno kleveta bližnjega svojega, toga izgonih. I opet na drugom mestu kaže, da ne govore usta moja dela ljudska. A mi kakvi smo, govorimo i ono što ljudi nisu učinili. Prema tome ne treba verovati onome što se govori, niti i kako ogovaranja prihvatati, već kako kaže prorok, treba da činimo i govorimo. I beja kao čovjek koji ne čuje i koji u ustima svojim nema opravdanje. Antioh Pandekt. Braćo, bežimo od ošaptavanja, kako nas ne bi lišilo raja i poslalo nas u večni oganj. Naime, i zmija je svojim došaptavanjem iznala Evu iz raja. Isajeo Črnik. Ako koji brat požuri da pred tobom optuži svog brata, ti mu od stida nemoj poverovati, da ne bi zgrešio pred Bogom, već mu smireno reci, oprosti mi, brate, ja sam ti običan nesrećnik, to što govoriš odnosi se i na mene i ja ne mogu to podneti. Ako pak sam imaš iskušenje da ogovaraš svoga brata, pomisli koliko će se on kad zato sazna ožalostiti. Tako se suzdržavaj da ne uzvratiš takvim pomislima i naći ćeš sebi mira. Isak Sirijski. Uvijek se trudi da ti usta izgovaraju dobre reči i budi uveren da te niko neće vređati. Uvreda rađe uvredu, a blagoslov, blagoslov. U dan kada budeš otvorio svoje usta i ugovarao nekoga, razmisli kako si u stvari mrtvac i kako će sva tvoja dela propasti, čak ako si govorio čista srca i sa namjerom da duhovno napreduješ. Naime, ne mora čovjek da bi sagradio svoju kuću porušiti tuđu. Ako pak od drugi požuri da pre tebe optuži svoga brata, ti pokaži kako ti je to mrsko i gadno i sačuvat ćeš sebe od greha, a Bog će te zakriliti. Da možda ne možeš da zatvoriš usta onome ko ugovara svoga bližnjeg, ti se onda barem potrudi da se ne saglasiš sa njim. Znaj da ako iz tebe izađe oganj i opali druge, Bog će od tebe tražiti odgovornost za one koji su se tvojom vatrom opekli. Ako pak nisi ti taj koji je vatru zapalio, ali si se složio sa onim koji jeste i u tome nalaziš radost, tada ćeš na drugom dolasku biti osuđen kao onaj koji je kriv koliko i on. Sveti Maksim. Ne obraćaj pažnju na jezik ogovarača i ne koristi svoj jezik u namjeri da zadovoljiš uši radoznalog čovjeka, zadovoljno slušajući optužbe na račun tvog bližnjeg. Inače, otpašćeš od Božje ljubavi i izgubit ćeš večni život. Ne prihvataj uvrede protiv svog duhovnog oca i ne ohrabruj onoga komu umanjuje čast, da se Bog ne raznevi zbog dela tvojih i zagnate iz zemlje živih. Zatvaraj usta onome ko pred tobom optužuje druge, da ne bi uz njega i ti sagrešio. Inače ćeš se navići i ti na tu pogubnu strast i nećeš više sprečavati takvoga da praznoslovi protiv bližnjega.
Onoga ko bestrasno govori o nekom grehu svoga brata, pokreću dva uzroka. On to čini ili da bi ga ispravio, ili da neko drugi ima korist. Osim u ovim slučajima, čovjek kazuje greh svoga brata ili njemu samom ili nekom drugom da bi ga uvredio ili izgradio. On tako neće izbeći bogostavljenost i svakako će pasti i u isti ili u sličan greh, a pošto bude prekoren i ismejan, i sam će osjetiti na sebi sramotu. Kada vidiš gordeljivce kako ne trpe da drugi budu više hvaljeni i veličani od njih, kako uporno pokušavaju da spreče da se istina čuje i kako je umanjuju mnogim iskušenjima i nepravednim klevetama, tad pomisli kako Gospoda takvi iznova razapinju, sahranjuju i čuvaju zapečativši grob kamenom i postaviši vojnike za stražare. Ali istina likuje kada se sve prepreke razvale i sija još jače što se više ratuje protiv nje, jer nju ta borba čini još snažnijom i ne može joj ništa. Ona je od svega jača zato što jeste i zove se istina. Sveti Jefrem. Brate, nemoj trpeti onoga ko ogovara drugog, čak i istinu ako govori, kako i tebe ne bi zadesila ista nevolja kao njega. Jer ako se i desi da govori istinu, da je, na primjer, car rđav zato što je počinio neki greh, niko od prisutnih neće ostati da sluša reči protiv cara. A ako ostane i sasluša, ista kazna očekuje obojicu. Jedan se podvrgava smrti zbog onoga što je rekao, a drugi što je to saslušao. Da li neki lažljivac optužuje, a ti mu priklanjaš svoje uho? Tako smrt koju taj sipa iz svojih usta stiže do tvoga uha, a ti si, pošto si već primio kvasac laži, njime zamesio svoje srce. Odakle je smrt ušla u čoveka? Zar nije kroz uši kojima je Eva primila zmijine reči? Kroz uši od tada pa do dana današnjeg ulazi svako zlo. Naravno da đavo može da usmrti onoga ko ćuti preko onog ko govori, a onoga koga ne može ubiti ustima, on ubija čulom sluha. Kada su demoni čak i istinu zborili, Spasitelj nije prihvatao da je čuje. Ni apostoli nisu dozvoljavali da ih demoni veliča, kako ne bi uhvatio korenom otrovni glas u čistome sluhu, i da se tako ne navikne da je u buduće prihvata laž. Jer đavo po svojoj prirodi meša laž sa istinom, kako bi tako prevario prostije i bacio ih u provaliju. I zmija, iako jede blagu hranu, odmah je pretvara u otrov, a ako ga spase nekoga, saspe u nekoga, avaj onome koga bude primio. Tako đavo i od istine pravi laž i šalje je punu smrtonosnog otrova, odnosno u slatkorečivom govoru ogovarača krije se strašna i razorna gorčina koju većina ni ne primećuje. Tako i Juda u poljupcu i licemernom jeziku sakrio mamac kojim je izdao srce znalca vladiku. Dakle, ako je lažljivac takav bio prema tvorcu, hoće li prema tebi biti drugačiji? Spasitelj je predat na smrt, ali nije priklonio svoje uho glasu lažljivaca. On je otvorio svoje usta i primio ocat i žuč, ali nije prinao svoje uši da čuje reči nečistoga. Pružio je svoja usta da ih izdajnih celiva, ali nije odgovorio varalici. I ti pruži svoja usta, neka ih izdajice poljubi, ali ne obraćaj pažnju na njegove reči. Naime, njega poljubac osuđuje, ali ako prihvatiš da ga čuješ, ubit će te ukus njegovih reči. Učinit ćeš veoma dobro ako potpuno izbegneš i miris i ukus otrova. Zašto se brzo uklanjaš pred dimom, a lažljivca zadovoljno slušaš? Uklanjaš se od smrada, a sediš kraj osuđivača. Moraš pažljivo da čuvaš svaki deo svoga tela, od svega što je škodljivo. Ako ti je telo sačuvano čistim od bluda, usta svoja čuvaj od ogovaranja. Usta ne mogu učiniti preljubu, ali mogu govoriti laži, klevetati i tako ti doneti pogibao. Ako je naime jedan deo tvoga tela kriv za greh, ti si ceo osuđen zbog onoga dela koji je osuđen.
Vojniku je čitavo telo pokriveno metalnim oklopom, no desili se da se najmanja rupa tek malčice otvori i tako otvori put streli, tad i neustrašivo me to donosi smrt. Tako biva i sa kapijom sluha, bude li otvorena za ogovarača, ona donosi strašnu pogibu onome ko prihvata ogovaranje. Ta kapija sluha toliko je velika da preko nje može ući u svet beskrajna smrt prvozdanih koja guta sve naraštaje i pritom ostaje nezajažljiva. Stoga moraš zatvoriti svoje uši prevornicama i mandalima kako se u tebi ne bi nastanila optužba protiv bližnjeg. Nemoj olako prelaziti preko ogovaranja misleći da je to neka sitnica koja ne može naškoditi. Marijam, u Starom zavetu Marijam se zove sestra Mojsijeva i Aronova. Ona je bila proročica i predvoditeljica žena Izrailjevih, koje su Bogu pojale zahvalne himne nakon pogibli u Crvenom moru Egipćana koji su gonili Izrailjce, doseljenike u Egiptu. Knjiga Izlaska 15.20.21. Vjerojatno da je ona bila žena koja je iz reke Nila spasla i sačuvala onu pletenu košaricu ili kovčeg u kojem je Mojsije kao odojče bio ostavljen. Zbog svoje surevnjivosti prema Mojsiju bila je neko vrijeme kažnjena gubom. Umrla je i bila sahranjena u gradu Kadisu. Marija mi od gube postala sva bela kao snijeg, a bila je kažnjena samo za jednu stvar. Ako je ona, proročica, mogla biti tako strašno kažnjena zbog svog ogovaranja i surevnjivosti, kolika će biti kazna onima koji nerazumno osuđuju? Marijam, iako je govorila istinu, to nije uzeto u obzir, jer je govorila sa lošim namerama te bila kažnjena. Dakle, ako ko osuđuje čak i ispravno, njegova pravda puna je nepravde. Treba ili pravedno izobličavati ili ne optuživati krišom kada drugi nije prisutan. Pravda se naime unižava kad se pomeša sa lukavstvom i hrana ubija ako je otrov prikriven u njoj. Pokušajmo shvatiti iz ovog očitog primjera stvari koje nisu toliko očite. Razlučimo šta je istina u Marijinom slučaju. Njeno se čitavo telo ispunilo gubom zato što je bila sagrešila, mada se to nije dalo videti svim srcem. Tako je ona nevoljom koja se mogla videti shvatila kolika je nevolja koju sama sebi pričinila, a koja se ne vidi. Ona je preko gnusne gube shvatila koliko je osuđivanje drugoga mrsko zlo. Njeno telo postalo je ogledalo duše koja se ne da videti. Nevoljom koja se sručila na njeno telo, naučila se kolike nevolje očekuju onoga ko voli da osuđuje. Ona je po svom spoljašnjem izgledu shvatila šta su njeno srce i um smerali. Kao što se ona odvojila od svoga brata od trenutka kad ga je osudila, tako se njeno telo odvojilo od nje same, primajući kaznu, kako bi naučila koliko je dobro delo jedinstvo u ljubavi. Njoj su njeni udovi postali takmaci zato što je ona bila postala takmac svome bratu, tako da je sama sebe dovela dotle da joj se telo suprotstavi, ne bi li se potom svojom voljom postarala da iznova zadobije mir i slogu sa bratom. Sa starogrčkog prevela Jelena Femić Kasapisu.